U ovom videu ću testirati najbolje Brawl Stars kopije koji su toliko OP da bukvalno poklanjaju legendarne brawlere ljudi. Box se otvara i oh my god! Oh my god ljudi, novi brawler! Samo sam bukvalno počeo s otvaranjem, ali smo ga dobili, oh my god! Pojaš kanalu, ja sam Krile i dragi moji ljudi, u ovom videu radimo nešto prezanimljivo, znači bukvalno, u ovom videu ću testirati 4 najbolje Brawl Stars kopije, tako da razmatrat ćemo razne stvari kada budemo ocenjivao preciznije, ocenjivat ću UI, animacije, izgled, davanje brawlera, bukvalno sve ću testirati i porediti sa pravim Brawl Starsom, tako da, dragi imaju sve će biti u videu samo prije što počnemo, više od pola vas, ukoliko je pozapnju, subscribe na moj kanal. Daš čekate, ostajete ali su uvijek su besplatni, ali boži postan dobri ljudi. Tako da, da ja smaram, krećemo odmah. Počinjemo dragi moji ljudi, odmah krećemo na testiranje, znači prva aplikacija se zove Brawl Stars Box Simulator, tako da evo. Znači imam je Krile i izabrat ću neku ikonicu preciznije, izabrat ću ovu, ne ovu, izabrat ću ovu ovdje desno ljudi, to je zapravo moja ikonica na pravom brawlu, tako da evo nas. Okej, shop je malo čudan zato što nema nekih specijalnih ofera, ali okej, onda imamo brawlere, ako uđemo u brawlere, znači 38 brawlera, šta? Tek sam jučas kontakt, bukvalno samo 38 brawlera, oh my god, ovo nije update-ovano od Boga Otca, Boža, prosti, ne znam nijekad, znači, okej, ne mogu da vrtim brawlera, to hejtam, odmah odce na manje, ali ne mogu da upgradeam, to što ne znam koji na, okej. Sve u svemu ljudi, znači, bukvalno, ovo nije nešto specijalno, ali odmah da vam kažem, znači, moram krenuti sa otvaranjem ovih ovdje specijalnih brawl boxića. Oh my god, da ćemo dobili brawlera, animacija ima mrtarane, ljudi, moram priznati, ali evo ga. Mr. P, prelepi P. Okej, ljudi, ovo je stvarno cool, tako da, nako šta znam, nije ništa loše, nije ništa specijalno, ali može proći. 9 gemova, ljudi, oh my god, ovo me počeo na stare dane Brawl Starca kad smo dobijali gemova iz boksova. Okej, 18 gemova, ovo već uopće nije realistično, ali da vidimo dalje, znači otvaramo još. Ništa, idemo dalje. Otvara se i novi brawler koji je zapravo Max ljudi. Samo ulepšujem animacijom vrtenja, ali dalje izgleda potpuno ružno kada ga dobijete, tako da. Eh, rećemo, malo ćemo sad otvaramo ovaj Big Box ljuda, što bukvalno da vidimo baguje. Baguje box, ne znam zašto, ništa ne bugne telefon osim ovoga, ali da, ništa nismo dobili. Sve u svemu ljudi, aplikacija nije ništa specijalno, tako da od 1 do 10 daći joj 3. Sljedeća kopija Brawl Starsa koju testiramo se bukvalno zove Lemon Box Simulator for Brawl Stars, tako da evo testiram ga i ne. I dalje ne mogu igrati s tom brawlera što ima retarijano, ali UI mi se poprilično sviđa, ovdje moram priznati cool je i ima Brawl Pass ljudi što je stvarno zanimljivo, ovdje diže nivo Brawl Stars kopija neki veći nivo, tako da moramo vidjeti, znači bukvalno rewardovi da isti su, samo što kupite etikete, što je cool ljudi, tako da evo sada kad imamo brawlere, ima i dosta, imamo Nitu i da, znači imamo gadgete, imamo star power, imamo sve ljudi, moram priznati stvarno je cool simulator, tako da možda je definitivno jedan od najboljih, evo otvaramo Brawl Box, ništa. Okej, otvaramo sljedeći Brawl Box, ništa, otvaramo treći Brawl Box, ništa, otvaramo četiri Brawl Box, ništa, otvaramo peti, ipak ljudi, aplikacija malkice prestroga za pravi Brawl Star simulator, zato što u pravom Brawl Star što ga sam dobio barem L prima, ali nešto slično tome, jer ono, on je jednostavno prelaka igrica, Brawl, oh my god, ipak sam se znuo, dobili smo L prima, ljudi, kako sam im predeo bukvalno, zato što ono, ova kopija Brawl Star se poprilično realistična, moram priznati, animacija nije naša specijalno, ali svejedno je cool, tako da, otar seći i ništa, ništa ni ovaj, da vidimo dalje ljudi, bukvalno, znači i ovaj ništa, znači ništa ljudi, ali hajde da vidimo, znači El Primo, dobili smo ga, znači ne mogu da ga vrtim što mrzim stvarno, ali svejedno selektao sam ga, tako da ono ljudi, šta znam, aplikacija stvarno nije loša, evo vidite, bukvalno otvaram još Brawl Stars boksova i ništa ne dobijam, tako da od 1 do 10 ja joj dajem 5 ljudi. Treća kopija koju danas bukvalno testiramo se zove BS Simulator, sve spojeno, tako da sad ćemo da vidimo. Šta? Trebam internet za ovo, oh my god ljudi. Konektovao sam se na net ljudi, tako da kao i uvek kucam svoje ime, znači na se Krile, srednja crta JT, tako da biram ovu ovdje ikonicu koju najviše volim brawlu i da. Ne mogu dalje da vrtim brawlera ljudi koliko ovo mrzim, znači bukvalno ocena manje za aplikaciju. I kakav je ovo gadget box ljudi, oh my god šta je ovo, još nema kristala? Šta ljudi, šta je ovo bukvalno, znači neki gadget boxovi, neki kristali, ja ne kapiram kakva je ovo kopija Brawl Starsa retarirana i shop nije ništa specijalno ljudi, oh my god, znači ja ne vjerujem.
49 brojlera barem je updateovano, ali ne može da se vrti brojler ljudi, znači ne može. Font bukvalno Brawl Starsa nisu potrefili, ništa nisu potrefili, ali bar na kolektamo ovo. Ohoho ljudi, bukvalno ovdje su svi game modovi sakriveni koji mogu postojati u Brawl Starsu ljudi, znači ovo je nešto definitivno jako, ali da vidimo dalje, znači krećemo da igramo jedan game ljudi, bukvalno znači možemo igramo Brawl Stars, tako da, šta je ovo ljudi? Šta je ovo ljudi, bukvalno niti sam igrao, niti sam šta desilo, bukvalno sam izgubio i dobio 13 trofeja, neki star token i obične tokene, what? Znači ja ne vjerujem koliko grozna reklama? E da mi je pronaći ljudi pametnjakovića koji je ovo smislio, znači ja ne vjerujem niti igrate, niti šta dešava, bukvalno nikakva kopija Brawl Starsa ljudi, tako da od 1 do 10 ova igrica zasluži je jedinicu. I posljednja kopija Brawl Starsa u ovom videu koji će se testirati se zove Box Simulator Brawl Stars, bukvalno tako da kucam sada svoje ime Krile. JT, znači bukvalno ok, i da vidimo, znači UI igre, ništa specijalno, i nema one moje omiljene ikonice ljudi, o ne, ali ok, da imam bukvalno, znači, ovo neki stari UI igrice kad nije bilo Brawl Passa, i dobro smo, Shelly, what, kako sam dobio Shelly ako sam je imao i, šta ljudi, jer mene neko zezaja bukvalno, šta je ovo? Ovo nema veze sa vezom ljudi, ali znači ja ne vjerujem šta mora se testirati u video ljudi, ali da vidimo znači što ove sve još imamo. Shelly kao nešto ja abridamo i bukvalno ovo je tako ružno ljudi, ne mogu čak ni da vrtim brojlera, ni u jednoj Brawl Stars aplikaciji ne mogu da vrtim. Bukvalno font je grozan i sve je grozno, ali namjerno sam ušao u battle da vidimo kako on izgleda, znači sad ćemo da vidimo kao battlingujemo se. Okej, nešto se učitava i da. Igrao sam protiv botova i nekih duplikata i svega je svačega vinao sam, dobio 8 trofeja, star token i neke obične tokene, njih 200 ljudi. Ovo je tako antipatično, antirealistično i ono ljudi. Nisam znao da imam Trophy Road ovdje, tako da to je stvarno cool. Box se otvara i oh my god! Oh my god ljudi, novi brawler, samo sam bukvalno počeo sa otvaranjem, a već smo ga dobili, oh my god, kako je ovo realično ljudi, ne mogu vjerovati, mada opet ono se i ne sviđa zato što nije toliko realično, nema Brawl Passa, ali šta ja znam ljudi, može da prođe ono što kažu, leaderboards ne radi, znači ono ljudi, ništa ne radi, ovo ne znam ništa je, nešto retarirano, sve u svemu ljudi, ova aplikacija nije loša, nije ni opet dobra, tako da, ocjena od 1 do 10 je dvojka. Tako da, dragi moji ljudi, obavezno mi pišite da vam se sviđa bilo koja od ovih ovdje Brawl Stars aplikacija. Obavezno mi pišite da vam se ovaj video svidio. I to bi bilo to za ovaj video. Tako da, drakam bilo se za ovaj video, ja sam se on svidio bio s njim koji jeste. Ostao lepi like, zvukam se kanal i ukute zvonce ne pusti jednarnji video. Tako da, to bilo sve za video, a mi su neki od narednih klipova. Pozdrav dragi moji ljudi!